Gospodine Cvetkoviću, svi mi koji živimo u Pirotu odlično znamo šta planinarski dom pruža. Dugo je ovo mesto bilo napušteno. Posle jednog sjajnog perioda i uspeha smučara, skijaša, kluba Midžor, sada je sve to ponovo oživelo u još boljem svetlu. Danas na svetskom danu na snegu, evo ovde vidimo, ima zaista podosta ljudi i ono što raduje deci. Vi kao predstavnik kluba i kao čovek koji sve to ovde koordinira, šta nam možete reći? Pa, pre svega, jedna zahvalnost vama što ste danas došli da popratite ovaj događaj. Znači, današnji događaj u organizaciji Svetske skijaške federacije FISA, Dana snegu, populariši skijaški klub Midžor zajedno sa sportskim centrom iz Pirota i ski servisom O2 iz Pirota. Mi smo tu napravili, znači, školicu smo ubacili i smučarskog trčanja, i alpskog skijenja, i snowboarda, bilo je malo i sankanja. Napravili smo neku gužvu, deca su, ja mislim, danas srećna, radosna, bio je poslužilo nas i vreme. A što se tiče planinarskog doma, mi Piroćanci ne možemo da pobegnemo, mislim, od ovog planinarskog doma. Ovde jeste da je nadmorska visina negde 1000 metara, ali su idealni uslovi za bavljanje zimskim sportovima. Samo treba malo, naša lokalna samouprava, mislim, ovaj ski lift je uz pomoć i ski kluba, to su prijatelji skijaškog kluba Midžor iz Bugarske zajedno montirali ovaj ski lift 2012. godine. Takih liftova jeftinih, mogu da kažem, ima u Bugarskoj. Mi, malo skačem sa teme, 15 godina održavamo svoje neke akcije po Bugarskoj. O tome mogu da vam kažem malo kasnije, ali o planinarskom domu. Drago mi je da je gospodin Mirotić kupio dom, da je došao privatnik. Imali smo i mi razgovor sa predstavnicima firme koja je kupila dom, da li su zainteresovani za zimski turizam, za staze. Rekli su da jesu, žele da postave neke dve staze. Mi im stojimo na raspolaganju što se tiče tehničke podrške, upućivanja, gde treba te staze da budu, kako da bude osnežavanje i tako. Vi ste jako dugo u ovom sportu. Ono što je sada jako važno, to je da imamo i neku opremu. Evo vidimo, tu je tabač snega, sada je staza kudi kamo bolje uređenija. I sve je to, dakle, stvaraju se polako preduslovi da se ljudi, da ljudi dolaze ovde. A opet kažemo, na samo 12 km od grada, jedan potpuno planinski, zimski centar, ambijent, posve drugačiji. Pa da, ova staza posjeduje tabač, međutim, nešto što je neophodno, to je veštačko osnežavanje. Znači, toliko je ta tehnika napredovala veštačkog osnežavanja, znači da mora da se uradi drugačiji sistem. Problem planinarskog doma je, koliko ja znam, voda i najveći problem je što dosta ima privatne svojine. Kad bi se to rešilo, onda bi se ovde napravio verovatno i napravit će se, ja sam optimista, napravit će se jedan mini ski centar da nam zavide i susedni gradovi u okruženju. Opet, obavit ćemo razgovor, drago mi je što je planinarski dom prodat, privatnik je tu, on ako bude želeo da radi, on mora da ima adekvatnu animaciju i u toku zimskih meseci. A tu mi stojimo na raspolaganju kao klub. Još nešto da se pohvalim oko ovih priprema. Skijaški klub Midžor Pirot je, što mnogi u Pirotu i ne znaju, svoje aktivnosti, znači pre svega obuka, popularizacija i ljubav prema skijanju, boravku u prirodi, prebacio u Bugarskoj. Mi već 15 godina radimo pripreme, neke kampove, ove godine imamo 3 kampa i ako klub iz Srbije, jedini klub koji je dobio dozvolu od strane bugarskih institucija skijaških da može da radi na Pamporovu u ski centru, gde je ove godine se održava i svetski kongres ski instruktora, onda znači da mi vredimo kao klub. I ja se nadam da to treba i u gradu da shvati, da ski klub Midžor je rasprostranjen, da u Bugarskoj nas svi znaju na Pamporovu, Pamporov je jedan veliki ski centar. I ove godine na Pamporovu treba zadatak, znači imamo u nekih 3 smena, imaćemo skoro 300 deteta iz, nažalost, iz Pirota imamo nekih 50-ak do 100-inak, ja tačno pomenem. Ljudi znaju nas, Beograd, Niš, Leskovac, iz Vranja ima puno 100-inak ljudi. U ostalom, naš skijaški klub je bio jako poznat od više godina unazad. Pa na toga je još popularniji. Ja se izvinjavam, okrenut ću vam leđa. Dizajn uradili smo, mi Pirot reklamiramo, znači, na celom Balkanu, pa evo tako je natpis, evo, Pirotski kilim je na našim leđima. Da, da, jako lepo. I
jako smo prepoznatljivi na skijalištima u Bugarskoj. Opet da se vratimo, dakle, današnjim danu. Evo, polako počinje da pada, bit će ovdje snega. Ovaj, najverovatnije, ovaj, slaba kišica, ali to ne remeti rad ovde. Dakle, tu su dečaci, devojčice najmanjeg uzrasta, koliko sam mogao da vidim. Ima, i tu se realizuje i škola sada skijanja, tako, prvi početni korac. Da, da. Pa, škola skijanja, danas smo sve radili besplatno, normalno. Skijanje je skup sport, mi koliko možemo, izlazimo u susret i ljudima koji nemaju finansijska sredstva, da, konkretno smo poklonili ovaj dan. Da se iznajmi i oprema. Pa da, oprema je danas, besplatno, pruža. Tako, da. Trenutno najveće bogatstvo skijaškog kluba Midžor, pardon, su pored te dece koje imamo masovnost i treba da kažem da imamo 13 trenera u klubu, od toga su 9 trenera profesori fizičke kulture. To je jedno neviđeno bogatstvo i radimo na tome da zaokružimo taj broj na nekih 15 trenera. Tako da ja se nadam da ćemo obnoviti skijaško trčanje i da ubacimo snowboard sekciju. Imamo kapaciteta za to, imamo kadar, tako da će to biti jedno lepo, bit ćemo ovde prisutni normalno na planinarskom domu. Ja sam rekao, mi ne možemo odavde da pobegnemo, jer tu su ovi svi treneri trenirali, naš planinarski dom, mi volimo planinarski dom i sva takmičenja ćemo držati ovde. Ja se nadam samo da će biti jedna staza urađena, kulturna, da napravimo i neku fit trku ovde.